da se sranim od tebe. Šta misliš da meni se jedno te gledam tako? A opet neki način mislim i da glumiš. Zato što si vidio da ti ovde nije uspelo, mislim, jedno nešto specijalno i nije. Možda ti tražiš sad da opet bude neka dešavanja da budu kao što bilo na farbi. Mislim, ne možda ti fali, nego ti fali seks. Ne znam šta je. Čudno mi je, šta ti je? Ako sam ušao, treba ti bude drago što sam ušao. To sam ti rekli si bliži. Ne bude drago da... Kako god, da. Ne bude drago da mi kažem gledaš kao prijatelja, šta? Pa bolje te gledam kao prijatelja nego kao neprijatelja. Ne bude... A šta si očekivao? Treba mi bude bolje te gledam kao prijatelja nego kao neprijatelja. Kako sam trebala te gledam, šta si očekivao? Očekivao sam da ne uđeš uopšte. Pa dobro, ti si to očekivao, da. Ali pošto sam ušao, šta ti si kao besan, ljut na mene? Razumeš moj posao, kao što nikad nisi razumao? Ne, kako možda kažeš da će mi biti drago da te vidim? Pa treba ti bude drago što me vidiš ako me voliš. I da bežim od tebe po kući. Beži, preko si da ti smetam. I to si što me gledaš. Što sam te gledala tebe, što si radio. Iako sam nekad neću da te gledam. Gledala sam. Ti kao što si me gledala. Pa gledala sam. A zašto ti gledala? Gledala sam da vidim što ćeš raditi. Kad mi je bilo najpotrebnije da pomeneš moje ime, nisi mesec dana. Ja sam spo... Majke mi, to tvoje ničemu ne vodi. Iskreno ti kažem. Naš. Sedi lepo sam sa sobom, ono, razmisli malo, stavi se u moju situaciju. Znači, ničemu. Ja ne da imam argumenta za sve što sam rekao. Pa ti si zato i ušla, brate. Zbog čega? Zbog čega? Pa tato, si da rekao, si da tražim Marke. Da ti ispadneš, brate, žrtva, ja ne ispadnem jedanac. Žrtva, ja dobim žrtvu, znaš. Ja plačem ovde po ceo dan, ja sam jadna. Ne mora da plačeš. Ja tebe još volim. Ne mora da plačeš. Pa, nisam žrtva, ja uopšte, ja ti nego šta si? Pa da sam žrtva, ja bi glumila da sam još zavljala tebe, da mi nije to prošlo. Ne moraš ti da glumi, pa još bolje što kažeš da te boli kurac. Pa kakva sam onda ja žrtva ako me boli kurac? Pa zato što je do toga dovoljno ono moje ponašanje, razumeš? Čekaj. Moje ponašanje ovde je dovelo do toga da tebe zaboli kurac. Jer te je realno. Šta? Moje ponašanje ovde. Da, no normalno. I kako ti nisi žrtva? Ja sam te ostavio. Ja sam žrtva, ja sam bila mesec dana žrtva. Ja sam tebe prebolela, ja sad nisam žrtva, ja nisam ušla ovde. Ja sebe predstavim kao žrtvu. Nego šta? Mislim neku taktiku i ti to vrlo dobro znaš, da ne znam da gumim da lažem. Nego šta si? Kao što si ustao prvu noć i rekao, kad sam ušla da sam anđeo. Jer me ti najbolje znaš. Da. Ali ti sad stvarno izbjegaš svako moje pitanje i samo me napadaš i to je to. Zato što sam ušla, pa šta? Ja ti kažem da si ti žrtva ovde. Nisam žrtva. Yes. Nisam. Yes. Ti si sad žrtva, eto. Ja žrtva? Da. Koja sam ja žrtva ovde? Ti si sad žrtva. Ti si stvari i sebi napravio da buši. I meni je žao i krivo mi je neki način. Kako ja mogu da... Ali se setim samo kako sam... Kroz šta sam ja prvo? Ja sam pila antidepresiv. Ja nisam mogla ništa da radim Viktorija Miško, najbolje znam, bila sam u parku. Kako sam ja mogu da budem žrtva? Kad sam ja doveo do toga da tebe boli kurac za mene... Ja kažem, znači, ako je neko žrtva, sad si ti žrtva. Zato što ja, eto, imala sam neki svoj život napolju i sad me je jednostavno prevolao sa te, to je to. Ja ne pravim od sebe žrtvu, niti sam došla. Niti mi je namera da bilo šta glumim ovde, da bilo šta tebi kvarim. Znači, ja kažem i Zoran je slobodno opušteno ako želi nešto. I koja god.